Poštovana predsednice, poštovani ministre, koleginice i kolege narodni poslanici, kolega Stefanović je u ovom amandmanu želeo da skrene pažnju na praktičnu nameru da se promeni struktura članova upravnih odbora i nadzornog odbora Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja i sa ovim amandmanom je želeo da ispravi tu nameru da Republički fond zdravstvenog osiguranja i dalje ostane praktično fond osiguranika, s obzirom da ja to vrlo često govorim da Republička vlada i ima svoj fond, on se zove budžet, a da je Republički fond zdravstvenog osiguranja ustanova gde se slivaju svi naši doprinosi za zdravstveno osiguranje koje se svakog meseca odbijaju od naših plata. Tako da ovo je samo jedna želja da se pokuša da se promeni ova namera. Nažalost, ovaj amandman nije prihvaćen, ali se nadamo da ćemo moći da u narednom nekom periodu, u mesecima i godinama koje dolaze, da imamo mogućnosti da osiguranici budu sigurniji u te prihode koje im se odvajaju, da oni budu jasnije obaveštavani šta imaju od tog zdravstvenog osiguranja, šta mogu sa svojom zdravstvenom knjižicom da rade, jer ovako u mnogim situacijama brojni naši sugrađani i ne mogu da ostvare neka prava iz svog zdravstvenog osiguranja ili možda negde na lokalu se to i trapavije, ono što se kaže, tumači predlog zakona. Znači, namera ovog amandmana je da očuva jednu nezavisnost Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, da Republički fond i dalje bude fond osiguranika, a ne da bude fond države, s obzirom da država ima svoj fond koji se zove budžet i iz koga bi ona mogla da finansira takve stvari. Znači, kolega Stefanović i koleginica Jovana trenutno nisu tu, ali su me zamolili da ovo kažem u njihovo ime, da po ovakvim, znači, ovakvom jednom namerom Republičke vlade praktično se postavlja jedan znak pitanja da li nam uopšte Republički fond zdravstvenog osiguranja treba, s obzirom da mi možemo da kažemo da imamo stavku u budžetu Republike Srbije iz koje će se zdravstvena zaštita plaćati i finansirati i da svi građani Srbije imaju zdravstveno osiguranje. Oni meni preneli, ja vama rekao i nadam se da ćemo imati prilike da u narednim godinama imamo i neke druge osiguravajuće kuće koje će možda više i bolje zastupati interese osiguranika, da se bore za osiguranika i da se bore za uslove klinika u kojima će oni biti osigurani, kako bi naši građani osiguranici imali mogućnost da se adekvatno leče sa svojom zdravstvenom knjižicom. Hvala vam puno.